Ljubitelji tračeva, spremite se. Jana Todorović je prosula sav čaj o svom sukobu sa Viki Miljković. U nedavnom intervju, Jana se nije ustručavala da govori o svom trenutnom sukobu sa pevačicom Viki Miljković. Uvek smo imale nesuglasice od samog početka. Nikad zajedno ne radimo na veselja. Napetost između ove dve zvezde je glavna tema u gradu, a sada Jana otkriva svoju stranu priče. Prema Janinim rečima, problemi su počeli zbog jednostavnog nesporazuma koji je brzo izmakao kontroli. Uvek je bila ljubomorna na mene, ali je otišla predaleko. Osjećala se izdano i pogrešno shvaćeno, dok je Viki očigledno imala svoju verziju događaja. Jana je izrazila svoju frustraciju, rekavši da je pokušala da privatno reši stvari, ali Viki nije bila raspoložena za to. Uprkos drami, Jana se nada mirnom rešenju. Naglasila je važnost prevazilaženja zameranja i fokusiranja na njihove muzičke karijere. Hoće li Jana i Viki zakopati ratnu sekiru ili je ovaj sukob daleko od kraja? Podelite svoje mišljenje u komentarima ispod. I ne zaboravite da lajkujete i pretplatite se za još sočnijih ažuriranja.